Ćao, ćao svima, dobrodošli na moj novi video i na kanal Bilja Biki Kuhinja. Ovo vam je već dobro poznato, moje radno okruženje, tako da evo sada pripremamo se da spremamo rolvirsle, znači pravimo mi lepa testa. A za to će nam biti potrebno, stavili smo ovdje ovako da ugrejemo mlijeko. Ovdje nam se greje mlijeko i treba da bude mlako. Jedan deo ćemo odvaditi tog mlakog mlijeka. To je otprilike oko 100 ml, pola ove čaše. Tako da to ćemo ostaviti tu po strani. Uzimamo najvažniji deo naše mućkalice i naše posude. Uzimamo odmah jedan suvi kvasac, ovdje ima 10 grama. Dodajemo suvi kvasac. Zatim dodajemo ovo mlako mlijeko 100 ml. To mešamo. Zatim sljedeće što dodajemo jeste šećer. Otprilike ovako pola ove kašike. To mešamo. I dodat ćemo naravno kašiku dvije brašna. Samo da vidimo. Evo da. Čisto malo samo da uhvati lepo kvasac. Ovo izmutimo i ostavimo da lepo odstoji i zapeni. Nastavljamo dalje sa radom. Ovo preostalo mlijeko, oko 200 ml, naravno sipamo u jednu činicu. Sljedeće što dodajemo jeste oko šoljica ulja. Znači na jedna mala šoljica otprilike ulja. Evo ga. Ja sam sipala ovako. Otprilike malo manje od pola. Tako to. Onda dodajemo, naravno, dodajemo soli. Stavit ćemo soli, onako jednu kafenu kašičicu. Otprilike ovako. Ovako. To ćemo da stavimo soli i naravno šećera dodajemo. Otprilike ovako, jedna kašika. I naravno sve to lepo mešamo. Ovo nam lepo onako kvasac odrađuje svoje i lepo feni. Onda ćemo sve to lepo sjediniti jedno sa drugim. Kvasac je baš onako lepo zapenio, a sada sve to lepo sjedinjujemo. Sada ovdje dodajemo brašno da nam masa bude onako testo lepo glatko i mekano. Tako da sada dodajemo brašno ovo i mesimo rukama. Testo smo lepo izmesili i dodali smo nekoliko kapi ulja, premazali i sada ostavljamo, pokrivamo krpom i ostavljamo da odmori nekih 15-20 minuta. Dok nam testo narasta, uzimamo jedno jaje i razdvajamo belance od žumanceta. Tako da. Treba će nam žumance upravo da lepo premažemo preko testa, da lepo onako bojicu dobije žutu. Tako da lepo to odvajamo i žumance ćemo lepo da izradimo sa mućelicom. Tako da, naravno ovdje smo viršle već pripremili. I one su spremne da ih filujemo. Tako da ćemo sada prvo dobro žumance da odradimo. U slučaju, ako budete imali više testa u odnosu na viršle, možete uvijek da uvijete u hačkavalj, znači po želji
da testo iskoristite, na primjer, sa kremom ili tako nešto sa sirom. Ovo ćemo samo lepo da umutimo. Testo nam je spremno, baš je lepo naraslo i sjajno i divno. Uzimamo i stavljamo na podlogu sa brašnom i još jedan put izmesimo. Ako zatreba brašna, slobodno još ovaj možete da dodate. Testo je, mogu vam reći, jako lepo, meko, lako za obradu, za oblikovanje, za mešanje, tako da zaista je super. Evo, malo ćemo da izmesimo da se lepo sve ovo ulje lepo sjedini. Nastavljamo testo, ovako smo napravili kao jednu štrudu i sečemo na koliko je moguće ravnomerne deliće, delove. Prvo pola, pa pola od pola, pa onda idemo pola od druge polovine i sve tako da dobijemo onako neke, da kažemo, približno komadiće. Sada ćemo svaki ovaj komadić još da razvučemo, naravno, sa oklagijom, ona je tu, i ovaj da rolamo, naravno, viršlem. U neki otprilike je lep pravougaonik. Da, pošto su nam viršle ovako ove dužine, neću ništa da ih sečemo pola, nego će baš ovako da ide celom dužinom, da bude onako malo veće. Tako da, evo, samo još lepo ovaj ovdje ugao da napravim i možemo da je zarolamo. Naravno, ovdje ćemo da zasečemo ove kao ove krake i stavljamo tu na početak i rolamo. Tako da ona, kada se ovako lepo savije, zaista dobije ovaj jedan lep izgled i oblik. I stavljamo, naravno, u podmazan pleh. I tako radimo ceo postupak sa svim ovim. I evo nas, stavili smo sve rol viršla i pogledajte samo kako one lepo izgledaju. Zaista su divne i sad ćemo da ih premažemo žumancutom. Tako da, ako želite, meni je tačno ispalo 8 i tačno je ovdje bilo 8 u ova dva pakovanja. Tako da ova mera koju budete pratili po mom receptu bit će vam taman da iskoristite zapravo sve viršle i svo testo. Tako da to je pravi onako recept, da ne ostaje viška ni jedno ni drugo. Uzimamo žumance i ove sada lagano, ja nemam onu, da kažemo, četkicu, kako kulinarsku, nemam je, i onda ću ovako malo viljuškom da se koliko toliko potrudim da čisto preko ovih šara dodam malo ovog žumanceta. Tako da, zaista je sa četkicom dosta lakše, ali nemam, nisam nabavila. Tako da, ovako ćemo se poslužiti sada sa ovim. Bitno je samo onako da lepo dobije rumenu boju i tako da, eto, potrudit ćemo se da izvučemo maksimalno moguće. Od svega ovoga. I, naravno, stavit ćemo da se peče na 220-230 stepeni dok onako lepo ne porumeni, dok se lepo ne razlista. To je taj proces koji je potreban. Znam da bi baš bilo super da imam onu četkicu, ali nadam se da nije ni ovako baš loše.
Tako da ovo sada nosimo da se peče. Vadimo. Gotove pečene mirisne. Znate kako lepo mirišu? Predivno.